Da ću počnemo, ne mi. Da, da. A, to, da li je presek odredan? Mogu ja da promenim? Ja ću početi Nemanja Gačića. Iho! Ja i Nemanja Gačić se družimo od početka ovde nekog. Sedeli smo tu zajedno sa Teodorom Balzak i sa Vanjom. Korektan dečko, izlazi svima u susret. Sa u njegovom truglu sa Bebicom i Teodorom, slažem se sa njim da je hteo nešto da ima sa njom od početka, to bi tako i bilo. Sjetimo se da je Bebica bario Teodoru 2-3 meseca, tu generalno ništa nije bilo, sve tipa do trećeg, 2,5 meseca od početka, tek su onda ušli u odnos. Onda je hteo da bude sa Teodorom, da mu se na taj način svidela, da bude sa njom u vezi, on bi bio. Verujem da ima tu curu neku koja mu se sviđa napolje, da li ga čeka ili ne. To ne znam. Mislim da zbog odnosa sa Jovanom možda bude nekih problema. Da li će s njom biti napolje ispod? Mislim da neće, ako je ovo tačno što je ona iznela danas. Da je spavala, da su se ljubili, da ako je to već snimljeno i ako je to neko video napolje, a siguran sam da jeste ako je bilo. Tako da mislim da te neće čekati ako se sve to desilo. Ne znam da li ona laže, sklona je tome, ali to je neka nova informacija što nisam znao do večeras. To bi ja lagala, iznala ceo. Pa naravno, ti si inače poštena devojka. Kako se zove, mislim da bi mogao da budeš s njom, ali generalno te ne radi na taj način da bi ušao u vezu s njom, to je to. Rekao je da mu se sviđa, tipa da bi bio u odnosu s njom, da se sad ne izražavam prosto, da bi možda... Ne, rekao je da bi oženio. I tako dalje, da bi je J, razumeš? To je najbitnije u životu. Dobro, žargonskike, ali... Da, peglo, eto, šta, pomoć repera, kako se zove... A zato što ga podsjeća na njegovu bivšu ženu. Ali mislim da u ovom trenutku ne gleda na način da bi bio s njom u vezi. Meni je jako bliska osoba, njega ću ostaviti naravno odmah, a sada ću komentarisati Teodoru. Složio bih se sa Pavlom da je rekao da je njihov odnos jako onako baš fake, što bi se reklo. Ušla je ovde, generalno devojka nema neku priču sama za sebe. Videla je da je Bebica u priči sa Miljanom već par sezona, generalno ušla je s njim tu da bi se iskazala, možda eto da bi ostalo što duže, verovatno će ostati i do tog nekog finala. Mislim da ga ne voli, mislim da se on u nju zaljubio. Da li je adekvatno brani, ja sam to ovde jednom izneo, ne znam koji je dan bio pre nedelju dana, da je ne brani adekvatno. Njima je najbitnije da li se neko smeje. Znači, da li se Teodora smeje ili da li se Bebica smeje, što mislim da je apsurdno. Generalno, koga boli kurac, da li se neko smeje kad neko nešto kaže. Ako je on njoj zamerio druženje sa Gačićem i ako ga ona voli, kao što kaže da ga voli, mislim da ne treba da se druži sa njim, jer ja sedim gore sa njima, oni sede jedan preko puta drugog i ja vidim kako ona njega gleda, čak i kad ne priča, ona njega gleda, potajno ga gleda, svi znamo da se zenice šire kad nekog gledaš onako kad si zaljubio, nekako ljudi to vidi, da, njoj se zenice šire, to sam rekao i Nemanji, mislim da je zaljubljena u njega, stalno ga gleda, stalno mu nešto dobacuje, stalno ga nešto pita, zapitkuje, samim tim što je Bebica par puta bio u zatvoru ili svaki put kad su se posvađali, ona je blejala sa Nemanjom, uzimala kape, naravno da ne, uzimala kapu od njega, tako davala mu hranu, davala mu cigarete. Mislim da se on njoj sviđa, mislim da se Bebica ne sviđa ni na mentalnom nivou, ni na fizičkom, ni nikakvom nivou, generalno samo je u priči sa njim da bi duže opstala. To je to, šaljem Teodoru izolaciju, ostavim Nemanju. Hvala ti, šaljem poslao Teodoru, sačuvao Nemanju. Tamara, izvoli. Meni su obadvoje dragi. Meni su obadvoje podjednako dragi. Da, Mića, spavala sam u krevetu sa Gačićem, ništa nije bilo i to je on pokazao samo svoju muškost, da ne gleda svaku ženu kao... Evo, još jedan primjer! Još jedne, evo, upravo što ja pričam, Tamara potvrđuje. Jel može da ispriča Tamara? Evo, da, ja i Nemanja smo imali razgovor u krevetu, ne ispod pokrivača, u krevetu kada sam ja tek došla, on je iznio da ima osobu koja ga vani čeka, ja nisam emotivna, u tom trenutku bila... Jeste. Ja i on smo tada imali razgovor, on je meni pričao sve za tu djevojku. Dobro, nisam ti rekao da me čeka, niko ovdje ne čeka. Uglavnom da radi nje, da se on nada kad izađe da će biti sa njom. E tako. Da, Mićo, ja imamo... Čim ti to pratiš, znači... Što znači, Mićo, ako imam lijepo mišljenje o nekom muškarcu,
moram biti s njim. Tamara nije rekao. Znači, ne mora značiti ako imam lijepo mišljenje o sebi da moram biti sa tobom. Jel tako? Hvala lijepo. Vrijedan si, dobar si, kulturan si. Mislim da u spoljnom svijetu ćemo se družiti i začemo. Drago mi da su tvoji roditelji vidjeli da ja imam dobre namjere prema tebi, prijateljski. Zato su me pozdravili u četici, tako ja pozdravim i njih. I hvala ti što sam te upoznala. Eto. Što se tiče Teodora, ja i Teodora smo jako... E, dobro. Što se tiče mene i Teodora, ja i Teodora smo jako bliske. Ja u Teodori vidim neku tu dobrotu, a što se tiče realitija, itekako voli da vozi, itekako je premazana, voli da koketira i to je ono što najviše dovodi u probleme njihov odnos. Ne bi komentarisala njihov odnos malo dublje, mislim da nema potrebe. Nemoj si dozvoljavati, moj savjet je jedna rečenica, da ti muškarci za stolom govore da bi te njih petoro su te naveli da bi te a da ti tu ne reagiraš. Ne mora bebica reagirati, ne mora reagirati muškarac, moraš reagirati ti, neće bebica uvijek biti tu, moraš sama da se postaviš oko tih stvari. Bebica kad ode da radi, pa što... Nemanji sam već rekla, ostavljam Teodoru bebicu. Bebicu. Hvala, Darijan. Ne, ne, ne. Ja se revam sa Novog Beograda. Stavit ću ove za vid. Talamaska. Teodora, ja tebe ne gotivim, ti to znaš verovatno. Simpatično si mi kad raskineš pa batiš neko muvanje ili flert sa Urošem Pančevcem. Ne verujem da bi ikada bila sa Nemanjem, on dođe kao neki večni drugar. I otprilike to je to. Što se tiče tvog ljubavnog odnosa, ja sam ubeđen da ti voliš bebicu i da to tebe razjeda najviše, to što ti njega voliš, da ti se tako nešto dogodilo. Napolju si drugi lik, ovdje zbog toga što si zaljubila, ti kao da bojkotuješ svoje ponašanje. Napolju si poznata da voliš da džuskaš, da bleš u klubu, a ovdje bojkotuješ, sediš kao i ajde da mi prođe vrijeme, ješću, ali smršaću. Što se tiče Nemanje, sada kada je ustao Janjuš, ja sam izvalio ti mu dođeš kao neki drug od supruge, ono, redovno ili od devojke. Od drugarici iz detinjstva. Cool, to dođe kao da onom kumu hoćeš da se svetiš. Tako nekako, ali šalu na stranu. Mislim da je jako dobar dečko i mislim da me gotivi. Nemanja je uzao da me nervira strašno jer on u posljednje vrijeme, jedno mjesec dana, me hvata za ruku i non stop me vuče dole i govori mi da učutim. I on mene svaki put iznervira, ali ja sam siguran da je on dobar čovjek i da on to radi iz dobre namere. Zato što moja rasprava sa smećarkom pravi od mene idiota, a to je ono što ne želim da budem ili nisam ili ne želim da budem, ali me pravi debilčinom. I to je ono što stvarno ne želim da budem i hvala ti na tome, pokazuje da nisi toliko reality igrač kao što te optužuju, da ne vidiš neku konkurenciju, nego želiš ono bolje iz mene i hvala ti na tome. Sačuvat ću Nemanju, poslat ću Teodoru. Hvala, Darijane. Druže, ja nisam s tobom. Majčice! Ja s tobom gazi me, bole me leđa. Mi smo redko kad vodili Ljubav Skorovića. Dobro, slušaj majčicinu nominaciju! Nemanja Gačić, inače moj, samo ovdje najbolji friend. Definitivno. Znači, smatram ga jako riječitin, elokventan, fin, kulturan, uredan. Dečko prema svima. Lijep, to stoji, naravno. Vidimo ovdje da razvaljiva neke vezice i šta je to. Ne znam, sa Teodorom ovo nimalo mi se ne sviđa, to sam isto rekao. Rekao sam da u startu, to sam ti rekao u garderobi, kako se sjećam, da se makneš kroz. Tako da pustiš, da će to njihova veza pokazati kako šta i kako će biti. Definitivno osoba koja... Definitivno osoba koju najviše cijenim tu i jedino vjerujem, siguran sam za njega, za Terzu, da će se čuti na polju. To 100%. Za Teodoru, evo ovako. Opleci. Nećete opleci. Evo reći, evo, neće opleci. Samo ću ti ovo reći, sama znaš šta mi kažeš u svađi, neću iznositi ništa, želim ti svu sreću, želim ti sve najbolje, želim ti
Zamolaš me da se ne petljam u tvoje veze. Pa ne, baš sad zbog toga. Ode kad nešto kažeš, kriv si, ne mreš, rušiš neči odnos. Ja neću više rušiti tvoj odnos, ti sa svojim bebicom riješi sve što misliš. Kako te moj ti je savjet da se makneš, jer to, ti sama znaš da to nije dečko za tebe. Joj, tako da. Bože. To je to. Nemanju ostavljam, naravno. Nemanju ostavljam. Majčica, Teodoru šalje Vivien. Srce moje, kako mi se ono bukla ljubi. Što? Ti me nisi poslušao prošli put, to ti je zavljeno. E, svaki put se skockaš, a nekako... Ostaneš. Evo, ako što se tiče... Šalim se malo. Što se tiče, ovaj... Što se tiče, kako se zove nominacija... Evo, ako, što se tiče Nemanje i Teodore, pa ni, što se tiče Nemanje, Nemanje i ja smo okej, odnosno tako malo voli da me... Mislim, ne kažem da me maltretira, tako malo voli da me zeza, vamo tamo. Ovaj, mislim, ono, nismo sad u nekom konfliktu, tako da okej smo. Što se tiče Teodore i sa njom sam u korektnom odnosu. Tiše puši ona! Što se tiče njenog odnosa sa Nenadom, mislim, nema tu šta da komentarišem. To, ovaj, ja uvek glasam za ljubav. Tako da, ovaj, pa u suštini, koga da ostavim, ostavit ću. Pa... Ona kaže kratko, ali ubode. To što vi ne slušate, to je vaše. Pa ne mogu ja sad da pričam dva sata, mislim... Ja sad nemam konflikte sa njima. Ja sam s njima u korektnim odnosima. Sad, šta ja sad treba da izmišljam nešto, da pravim fake svađu? Ne, ne ide fake, naravno. Neću fake da pravim. Znači, ja sam s njom u korektnom odnosu, ne, svađamo se i to. Tako da, eto, ajde, ostavit ću, pošto ja to glasam uvijek za... Ljubav, ostavi sebe, bolite. U sebe. Sam se osjeća. Ostavi sebe, Vivian. Koga se osvojila? Teodoru. Teodoru. E, moji ljudi, mora ona da kaže. Koga ostavi? Teodoru. Teodoru ostavlja Vivian. Gačića šalje u izolaciju. Danka. Da. Dobro jutro. Što se tiče njih dvoje, oboje su mi baš dragi. Što si ljubovan? Ovaj, Teodora, ja nismo nešto se dopale na drugoj na početku, ali posle toga, ovaj, kad smo se upoznale bolje, ovaj, ja sam videla u njoj da je emotivna, osjećajna i videla sam da nisi zla kao što izgledaš ovako s polja ponekad. Ovaj, tako da sam te zagotivila baš. Nismo nešto bliski, ali tu smo uvek pričamo, sve to okej. Okay. Što se tiče tebi, bebice, to neću da komentarišem, ti najbolje znaš da li ti njega voliš ili ne, da slušaš ljude da ti pričaju. Ne mogu ja da znam koga ti voliš, ali smatram da ti napolju nećeš biti ni sa Nemanjom, ni sa bebicom, da je skroz neki drugi tip tvoj će biti napolju. Ovaj, a što se tiče Nece, Nece je moj mnogo dobar drug. Necu volim. Ovaj, to muškost, što kažu, se dokazuje, baš se dokazuje tako na taj način kako ti to radiš, kako pošteš žene, kako si pažljiv, darežljiv, sve ostalo tako i treba da radiš i da nastaviš bez obzira šta oni pričaju. Ne mislim da si zaljubljen u Teodoru, zato što često sedim tu i čujem kako, na koji način ti sa njom pričaš, isto tako i sa mnom pričaš i sa ostalim devojkama, tako da nisam primetila ništa, nešto neobično tu. Ovaj, naš odnos je odličan, družit ćemo se ovde, družit ćemo se i napolju, mislim što se mene tiče. Ovaj, jako sam te zagotivila, tu si da me slušaš, da sve što mi treba. Mislim, ja malo više te davim, ali dobro, ne stigneš ti da kažeš šta imaš. Ali, ovaj, ne znam, svejedno mi je koga što ostavimo vas dvoje, ali ne mogu tebe da pošaljem. Ostavit ću... Neću posjeti Teodoru samo zato što više se družim sa Nemanjom. Nemanju su se čula, Teodoru Delić poslala. Danka, Uroše. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro. Ja, sam učin. Čuti, Mićo! Neće Uroš će da ispoštuje i mene i gledalce. Hoću, naravno. Ne kaže direktno... Sebe, pre svega. Tako je, dobro jutro, Ivana, dobro jutro gledalcima. Samo bi izdvojio par sekundi. Iako sam rekao da neću nešto da pozdravljam i čestitam, želim svom velikom bratu i prijatelju, shodno situaciju koju je trenutno i znam da ovo prati, da čestitam rođendan ovim putem i da mu poželim sve najbolje. Ljubite, brat. Njegov drug. Njegov drug. O, ti spavaju od 10. Ne spavaju. Šta sam teo? Evo, slađe se razume. Šalim se. Da. Dobro, šalimo se malo. Krenut ću nominacije Uroše, od... Uroše, da, Teodora i Nemanja Gačić. Da, krenut ću od... Je, može tiše! Krenut ću od Karme, Teodore,
jedan veliki manipulator iz Pletkaroš. Dobro, može da priča! Molim te, Mićo! Veliki manipulator iz Pletkaroš u svom, eto, ljubavnom odnosu. Nadovezat ću se na ovo što je Malivuk rekla, nesvesno radi stvari s određenim ljudima. Mislim da nema opravdanja u tom, eto, odnosu njenom, da se nesvesno rade stvari, naročito kad je drugoj polovini to nešto rak rana. Tako da ne mislim da bilo šta radi nesvesno sa bilo kim od nas ovde. Sa svojih 21-2 godine, koliko ima, vrlo gospodari u tom odnosu, što je i okej, okay, jer je to i dozvoljeno sa druge strane. Jel možete da pustite momka da priča? Sa mnom ne može niko da gospodari. Rekla si ako još jednom upozoriš nedelji. Hvala lepo. Reši. Šta sam teo? Evo sad kad me prekinu, kako ne volim ja. Ne, Tako da, to što sam rekao, da, manipulišu u tom odnosu, spletkari. Ja imam neko svoje mišljenje, se prodala za dve kamere i tri paštete ovde. Tako, ali van toga ne mislim da je nešto loš lik. Da ne kažem loš čovek. Loš lik. Da. Sad si ga skratio. Da. To je to, neću ja mnogo da dužim o njoj. Verujem da ona i sama zna tu mnogo šta kako. Gačić je lik, nismo imali, ja s Gačićem nešto nisam imao puno prilike, se družim ovde iz tih eto nekih par razgovora. Iz par razgovora sa nekim drugim ljudima se zaključio da je dobar momak, pedantan momak, zdravog razmišljanja, imamo neke razgovore o tom nekom životu napolju, tako da je to meni vrlo, vrlo neka zdrava priča s njegove strane. Solidan je govornik, da ne kažem dobar govornik, u situacijama kad se to od njega očekuje i kad je to potrebno. Tako da, shodno svemu tome, ću ostaviti Teodoru, a posle ti Gačića. Hvala ti, Uroše. Kao i svaki džentlman. Uroš je poslao Gačića, sačuvao Teodoru. Hvala Uroše na nominaciji, čuli ste i Uroševo mišljenje. I čini mi se da je ostao Aleksa, koji je vođa, jel tako? Ako grešim, nek ustane neko, ako nije neko nominovo. Sad, da, nema, to je to. Aleksa, ti kao vođe, poslednji nominuješ, pa da čujemo što ne znači da je manje bitno. Evo ovako, ja ću početi od Gačića. Na početku, moje mišljenje o njemu je bilo dosta loše. Mislio sam da je ljiga, da je gnjida. Uvek tu kad bi neka ženska osoba se posvađala sa dečkom, uvek bi se tu on našao da prošeta, da popriča, da udeli neki savet. Ja generalno ne volim takve likove. Da bi nakon mesec dana video da je počeo da se sklanja, izbegava te neke devojke s kojima mu je, to jest zabranjeno da se druži, to jest tim devojkama zabranjeno da komunicira s njima. Mislim da mu je ovde dosta teško, jer ne može da se pokaže u najboljem svetlu. On je neko ko voli da se kreće, voli da radi, čovek od akcije, pedantan, kreativan, a ovde nema baš toliku mogućnost da to pokaže. Generalno, nemam ništa loše da kažem za tebe, brate. Nemamo neku, imamo komunikaciju, držiš pažnju kad pričaš, nekad me daviš, nekad ne. Okej smo i to je to što se tiče tebe. Što se tiče Teodore, Teodora je neko ko sam ja osetio lično da organski ne može da me podnese i da me smisli. Ne znam zašto je to tako. Ja nju isto, iskreno, ja mrzim devojke od 22 godine koje su se išarale cele i mafijaju nešto, imaju neki stav. Bože, sveče, ne mrziš. Pa ne da te mrzim, nego ne mogu da smislim. Oh, za mene je to, znaš, ono, kalašnjikovi neki, neko to ludilo, zezanje, taj neki stav, nakurčeni. Pa meni je to bez veze. Što se tiče tebe i bebice, meni je to užasno. Što se tiče vašeg trougla, ceo je fejk. On tebe voli, ti njega ne. To sam ubeđen skoro. Što se tiče tvog i Gačićevog prijateljstva, on jasno ustao i rekao ženio bi te i jebo bi te, ti ćutiš i potvrđuješ. Kako prijateljstvo ako drugar kaže, brate, jebo bi te i ženio bi te. Kako je to prijateljstvo? Za mene je to najveća glupost na svetu. Ne bi ja puno govorio ko je tu kriv, ko je tu prav. Iskreno, ja mislim da je tu najkrivlji bebica. Čovek je dozvolio da ga klinka zajebava, ponižava, svi mu se smejemo, nabija mu pritisak. Tako da to je to. Što se tiče moje nominacije, ostavit ću Gačiće, poslaću Teodoru. Kraj priče. Hvala ti, Aleksa. Aleksa ostavio Gačića, poslao Teodoru Derić. Sad ću vam reći.